Brutalan i iskren prema takmičarima u Bele kući, bivši učesnik realitija zadruga Stefan Karić govori za emisiju premijera Weekend specijal. Naime, Stefan je komentarisao sve goruće teme u Beloj kući, a poče od povratka Marka Njuševića i Janjuša manje nakon samobistva brata Mihajla i njegovog odnosa sa Aneli Ahmić. Što se Nelly tiče, mislim da se Janjuš nije vratio da bi ona sa nekim završila u kući. Neke stvari treba prirodno da se dešavaju i da vidimo ko je kakav. Mislim da je jasno kako i se osobi radi. Istakao je Stefan za emisiju premijera. Ono što se njemu dogodilo je najveća bol koju čovek može da oseti svaka čast što je smogao snage da se vrati tamo. Vidjet ćemo koliko će moći da izdrži, ja mu želim svu snagovog sveta i svu sreću, poručuje Karić.